Ćao svima, ja sam Nikola, vi gledate Enius kanal i za današnji video smo spremili neke veganske recepte koji su onako zabavni, da su laki da se prave. U suštini, ja sam došao kod Marka i trebali smo snimati neke druge stvari, ne recepte. Ali Marko danas posti, pošto je sreda, i on inače posti sredom i onda opterećen je hranom, ja sam na dijeti inače. Gledam se stvari koje mu stoje, znači kilo kečapa mu stoji na stolu. Ja ne smijem ništa da jedem ovdje, sam da pijem vodu. Sada idemo do grada da kupimo stvari za ove recepte, vidjet ćete i sami šta gledamo, uzeli smo s jednog sajta, bit će vam link u deskripciji ako volite da jedete veganske stvari. Ja ih iskreno nikad ne jedem, tako da ću sad prvi put da ih probam, mada mislim će budu dobre jer delo jako ukusno. Tako da sad idemo do supermarketa, iako ja nemam dozvolu kod sebe, nemojte da idete nigdje bez dozvole. Idemo do supermarketa da kupimo tofu, sir i još neke stvari, pisat ću vam što vam sve treba za ove recepte. Pravimo čokoladni mus i picu sa sirom, vegansku. Poslije ćemo snimiti još neke videe, zato što sad smo na raspustu, nemam neke obaveze i onda sam htio da snimim videe, imam dosta ideja, ali nemam vremena da ih realizujem. Tako da ćemo sad sve to da uradimo i Marko se skoncentrisao na recepte. Tako da vidimo se kada budemo kupili sve potrebne stvari. Možda vam snimamo i nešto dok budemo išli do tamo, ako bude bilo zabavno. Vožnje bez dozvole. Da, vidimo se posle. Evo nas u supermarketu i malo nas je sramota jer smo došli malo overdressed za supermarket. Ali da, we don't give a fuck. Sad treba da kupimo tofu i treba da kupimo još neke stvari. Da. Ne znam što treba da kupimo. Ne znam što treba da kupimo. Je li imamo zapisano? Pa uzeo si slike. Da, slikao sam. Upravo izlazimo u supermarket i ne smo našli apsolutno ništa što nam treba jer nemaju ništa vegansko ovdje. I rekli su da tofu sir nigdje u Petrovcu ne može se naći, tako da i... Evo nas u autu i sad idemo u drugi market u potrebu za tofu sirom. Tako, pelovali smo i pokušaj 2 i izbrukali smo. Znači, da, kažu mi ženi, jel imate javora siru, kaže ona, jel to sok na rastvaranje? Ok, evo, znači pokušaj 3, evo nas u trećem marketu, idemo opet da tražimo sir i javorov sirup koji nećemo da nađemo, ali probat ćemo. Ja upravo čekam Marka u autu. Otišao da kupi jednu stvar, nema ga već 15 minuta, ja sam otišao, uzeo sam indijski orah i vratio sam se. Inače, nema apsolutno ničeg što nam je trebalo za recept, tako da ga ne pravimo, pravimo nešto sasvim drugo, pravimo veganski burrito. Sat vremena smo bili u kupovini i nismo kupili ništa što nam je trebalo, pa smo promijenili recept. Iskreno, ove stvari uopšte su bile jeftine, ali kad kupite jednu to dosta traje, tako da ono. Baremovo mlijeko, Marko uzeo što slatko, inače kupujem neušećereno. Kokosovo mlijeko, indijski orah, kakao, 2 čokolade, isto one od kakao koje su posne, vidite bez mlijeka, prašak za pecivo, suvi kvasac, kokosovo ulje, šećer u prahu, brown šećer, ekstrakt vanile, zelenu salatu, limun, paradajz, tortilje, korijander, 2 avokada, pastu od paradajza. I pošto recept više treba se napraviti, kako smo ga vidjeli ispred našeg nosa, jer smo da gledamo budali, neko smo kupili Gold Texas Mix, koji inače treba da pravite sami, tako da. Ovo je tortilja sa nekoliko vrsta soseva, pisat ću tu negdje koji su to sosevi, pošto ja stvarno ne znam kako se zovu. Osim toga će nam trebati pirinač. Da. To je Markova baba ima, tako da svi to imate kući. Masno ulje imaš kući? Normalno. Da. I to bi bilo to. Vidimo se kad budemo spremili sve što nam je potrebno. Za početak smo stavili pirinač za seku, ali to nećemo da vam snimam već se znate kako da skuvate pirinač. Uzeli smo neki Markov iz Francuske, ali sve stvari koje smo mi koristili vi možete nađete u Srbiji. Tako da, prvo ćemo uzeti da iseckamo luk. Hoćeš ti uzmeš crni, ja bele, ili ćeš ti bele crni? Sve isto. Ajde ću belo. Manje ćeš da plaćaš. S obzirom da mi baš i nismo neki profesionalci, što više amateri smo, mi baš i ne znamo da probamo. Tako da vidjet ćemo naš će ovo da liči. Ja u životu nisam probao ovaj burrito. Generalno sam malo u životu jeo burrito, jeo sam samo onaj burrito madre u Beogradu i da, u McDonald'su jedan je bio odvratan. Tako da McCrab nije moja stvar definitivno. Sljedeća stvar koju treba da uradite jeste da treba da operete paradajz. Nakon toga treba da ga iseckate, ali jako je važno da ga iseckate na kockice. Tako da prvo ga prepolovite. Onda izvadite iz njega onaj zeleni deo gore i dole. Onda ga opet prepolovite kao što ja ovdje sada radim i onda ga seckate na kockice na ovaj način. Tako što ćete seckati prvo na jednu stranu, pa ćete ga onda okrenuti za 90 stepeni, pa ćete ga opet seckati. Baš tako. I
tako uradite sa 8 polovina paradajza, stavite ih u činiju. Nakon što ste završili sa seckanjem paradajza na kockice i stavljanjem njega u činiju, u to treba da dodate pirinač, ja vam to sada pričam jer se to nije snimilo, nažalost. Dodajte pirinač, dodajte jedan ceđeni limun i dodajte soji biber i sve to dobro izmešajte rukama. Mi smo već jedno pola sata spremali stvari, ali vam se to nije prikazalo. U suštini prikazao vam se dio kad smo seckali paradajz, dakle u ovoj čini ovdje. Imamo paradajz i seckan, uzeli smo 4 paradajza, jednu činiju pirinča, biber, so i sok od limuna. Piše sok od limete, ali možete staviti sok od limuna, u suštini nije presudno. Osim toga ovdje imamo crni luk, beli luk. Sad ćemo spremiti guacamole sos, vam trebaju 2 avokada. Suština u biranju dobrog avokada je da bude mekan, tako da slobodno u provenici pipajte ovako avokado i ako je mekan onda je dobar. Tako da sad ćemo mi da očistimo avokado. Znaš da kad čistiš? Ne. Ok, ja ću da očistim avokado. Znaš ovaj dio kašikom da sam iskopaš. Nakon što očistite avokado, to jest izbacite semenku, uzmite ovako kašiku i krenete da stružete cijel avokado, tako da bukvalno sve sa koše skinite što više možete jer je avokado jako skup i onda, mislim, žalost je da se baci taj dio koji može da se pojede. Još jedna stvar koju treba da znate je da ne smijete da ga stavite u frižider preko noći, to smo mi danas otkrili jer se bukvalno ubuđao, tako da sve što napravite, potrudite se to odmah i pojedete. Imamo jedno sat vremena da napravimo sve ove stvari, jer smo smotani kao sajeri da smo jedno našli sve stvari po kući, ali kada konačno završite se spremati. Gdje ide crni luk? Gdje ide luk beše? Ne znam. Nismo završili. Ali kada završite sa svim stvarima, treba da uzmete tortilje i da ih dobro zagrejete, na primjer tiganju ili bilo čemu. I onda uzmete sve stvari koje ste napravili i miksujete, to ćemo da pokažemo poslije. Evo ga Marko. Sljedeći sos koji pravimo je sos od indijskog oraha, koji se pravi tako što uzmete u blender stavite indijski orah, jedan ceđeni limun, suvi kvasac, so i vodu i sve to izblendujete. Tako da ćemo sad vidimo na što to liči jer ja to u životu nisam jeo. Sve to ovako izblendujete u najobičnijem blenderu, nakon toga stavite maslinovo ulje za pržanje u šerpu, dodajte crni i beli luk, onda ih malo propržite i posle toga dodajte ovaj miks, meksički miks. Mi smo uzeli ovaj, ništa nije sponzorisano, tako da uzmite što god hoćete, ako hoćete i sami možete napravite, stavit ćemo recept u deskripciji. To lijepo propržite tako na vatri. Nemojte da vam zagori slučajno luk jer posle toga ima otvrtan ukus i na kraju samo zagrejte ove tortilje i spremne su za serviranje. Evo nas, mi smo ekstremno gladni, zagrali smo burrito. Spremamo ih već sat vremena. Evo imamo ovdje ovaj kukuruz, indijski orah, guacamole, paradajz sa pirinčem i biberom, tako da zadnja stvar koju treba da uradite je da zagrejete tortilje i da ih slažete. Možda ćemo i to da snimimo i onda smo da jedemo. Vidimo se.